Gle, ovaj debakl sa Hrvatskom strankom mladih nezaposlenih umirovljenika nam nije trebao. A nije, da. Bolje da to stavimo iza sebe i idemo na nešto zbiljnije, sigurnije. Predlažem Hrvatsku realističku stranku. Kaj, da s njima koaliramo ili šta? Da, dobili su 15 glasova samo u Zagrebu, znači da imaju bar 40 u cijeloj zemlji. Da, ali oni hoće kraljevinu, kaj? Da, pa. Pa ko će biti kralj? Pa mogu ja, mislim, nije prvo, hoćeš ti biti kralj? Pa ne, mislim, možeš ti biti kralj, meni nije bed da ti budeš kralj. Mislim, kaj ja znam. Da, ti si mi okej. Pa mislim, možeš ti, mislim. Ali meni nije, mislim, mogu ja biti kralj, nije meni problem biti. Da, svejedno. A mislim, možda i oni imaju svog kralja već, kad imaju. Otkud njima kralj? Pa mislim, zato su osnovali stranku, pa valjda imaju i svog kralja. Pa mislim, ne bi bez veze u nazivu stranke stavili realistička. Pa dobro, ime HDZ demokratska, mislim, to ništa ne znači. A to je, to je. Mene, znaš šta, možda me više muče ovi naši koalicijski partneri. Komunistička partija je Srb, kako će oni reagirati na kralja, znaš ono? Makar, otkad je komunistima doživotni vladar s neograničenim ovlastima bio problem. Znaš, ne moramo reći kralj, reći ćemo, ne znam, narodni vođa, veliki sin, nešto, znaš, mislim, nije to problem, nije to s njim problem. Da, to si upravo, nije to be, da, to si okej. A glavu, nevažećih listića 5,17%. Daj, nemoj mi, ono, da, ozbiljno, praksu prešli. Ono, čovječe. To je super. Pa to nema onda ziher. Ziherica. Ne moramo se onda natezati ni s kraljevima, ni diktatorima, ni predsjednicima, ni s monarcima, ni sa Vucom, s nikim. Joj, Vuco, da, nema. Da. Ovo je puno bolje, to je puno bolje. Da, ovo je puno bolje, idemo na to, 100%. Da, idemo, ne. A kako ćemo je pokupiti? Pa ništa, osnovat ćemo stranku nevažećih listića, kad Pina zbroje sve glasove, mi smo unutra, baš nas briga, prešli smo prag. Pa to si pravo, da mi smo unutra, onda je poslije ime kasno prigovarati, imamo imunitet, imamo, da, što nas briga, da, to si upravo. Ovo je najbolje od svega kaj smo do sad smislili. Da, to bi nas moglo upeljati u sabor. Žao mi da se nismo sjetili toga prije ovih europarlamentarnih izbora. Kad smo bedasti. Bedasti, da. Sad bi već vina pobirali lovicu. Da, kad smo blesavi. Makar nije bila loša ideja za HDŽ, nije bila loša ideja, znači isto ko HDZ, samo se piše HDŽ. Ono, barem 5% nepismenih HDZ-ovaca bi krivo zaokružilo. Ziher bi bili unutra. Daj mi reci, mi kad mi uđemo unutra, to sve skupa, jer mi moramo imati neki program ili nešto. Ma daj, kaj ti kakav program, ono, glavno da svoje ljude pobacamo na pozicije, to je to. A je, a mislim da je to tako. A reci mi, kaj ćemo s gospodarstvom, ne? Pa najbolje da sve rasprodamo, pa nek se drugi bakću, mislim, za kaj bi mi glavu razbijali s tim. A to ti nije loše, da. Sad bi mi još iz tim razbijali glavu, bez veze, ne. A šta ćemo, mislim, s nezaposlenima to? Napravit ćemo nova radna mjesta, podići standard i omogućiti svima da žive od svoga rada. Evo ti super fora, znaš kad to bi mogli staviti onak čisto iz zajebancije. Mogli bi, fakat bi mogli. Ne, ali ozbiljno ovoga, nek HDŽ koalira sa strankom nevažećih listića, nezavisnom listom Siniše Vuce, rojalistima, Hrastom i HSLS-om, oni onak sa svima koaliraju. To je onda to. I Zihri imamo većinu. Zihri smo unutra. Ili smo barem nas dvojica unutra. Ili barem nas dvojica. To nam je jedina bitna. To je mislim jedina bitna.